U ovom videu sa vama delim moj sistem za organizaciju vremena i produktivnost, kao i mnoge alate koji su učinili da u mom životu stvari nastaju, da se dešavaju brže, bolje, jače, produktivnije i da se sve to dešava bez da me preterano opterećuje, nego mi lepo ostavlja mir u glavi i to je ovaj današnji trenutak koji mogu da podelim sa vama. Da bih vam celu priču ispričao na dobar način, moram da vam ispričam i kako je ovo sve nastalo. Dakle, nije nastalo iz potrebe da ja snimim neki video o produktivnosti, niti sam ja ovo nekud prepisao, već je nastalo iz mog iskustva tokom prethodne 3 godine i ogromne potrebe da se ja što bolje organizujem da ne bih poludeo. Dan 1, kada cela ova priča kreće, je prvi dan pandemije. Dakle, desilo se to da su nas zaključali, rekli pre svega na vestima, to se mnogi od vas sećaju, ne mogu da rade teretane, pa onda svi ostali. To je trenutak kad se ja vratio sa nekog skijanja i sećam se ponedeljak 5 popodne, sedam ovde na teren prvog tima, kao šta ću ja sada radim u tom trenutku, imam da platim nekakvih 15 plata, imam standardne one troškove koji nisu mali, da li je moguće da ja na ovom nivou ega, kao ja sam super, ja sam preduzetnik, ovo ono, samo jednim potezom koji je prilično ono objektivan došao sa neba, ja nemam šta da radim, nemam kako da nastavim i tako dalje. Uzmem ja, pozovem moje zaposlene i kažem im, ljudi, gledajte ovako, ja mogu sada 6 meseci da izdržim do vama plaćam plate i tako dalje, vi možete to, to, to i to, ajmo sad zajedno to, to, to i to, i naravno na pamet mi pada, ja moram da radim još nešto, ja moram da napravim disperziju prihoda i nekako disperziju svog delovanja, u smislu da delujem na što više strana, da radim više stvari i da u perspektivi obezbedim sebi nezavisnost kako tog delovanja, tako i prihoda, da ova stvar ne može da mi se desi opet. U tom trenutku nemam porodicu, a sad iz ove perspektive kad imam, samo mogu da zamislim kako bih se osjećao kad bih imao taj osjećaj da neću moći dugo da izdržim u tom režimu, da prehranim svoju porodicu. I eto kako je to bilo, dakle, pre nekih 3,5 godine, sada 3,5 godine kasnije mogu da vam kažem da ja imam 9 izvora prihoda, 25 zaposlenih i da sve to prilično samostalno radi i funkcioniše, da tu ima pre svega 25 divnih ljudi koji većinom rade taj posao zato što ga vole, ostaju tu duže od svog radnog vremena, osim same plate i neke egzistencije, rade tu i za svoju suštinu, slažu se sa celom pričom, osjećaju se dobro i cela ta skalamerija je negde jedna srećna priča koja je nastajala polako. Dakle, kad sam ja seo tu na teren i razmišljao šta ću, ja sam prvo rekao, ok, krećem sa YouTube kanalom, dugo sam planirao da pričam, nisam neko ko će izgledom da napravi neku sad veću priču i tako dalje, i onda kreće da se gradi lični brand, dakle, YouTube, Instagram i sve što ide oko toga, i u vezi toga onda jedna za drugom prilikom, i tako je naravno nastalo većina od ovih, jeli, 9 stvari, je nastala iz toga što sam ja krenuo da pričam, da gradim lični brand, pa su se tu pojavili V1 shop, Superhuman brand, pa smo onda pravili digitalne pa i neke fizičke proizvode. Smart coach je nastao kasnije, ali kao plod toga što sam ja krenuo ljudima da pravim programe treninga i ishrane. Uglavnom, ušao sam u mnogo, mnogo, mnogo zeznut multitasking. Dakle, radio sam mnogo stvari na dnevnom nivou. Probudim se ujutru, imam plan za taj dan, odradit ću te 3-4 stvari, idem ovde, idem onde. Međutim, to se malo otegne, krenem da radim jednu stvar, stignem u prvi tim, tu mi oduzmu malo vremena na neke 2 stvari koje nisam planirao i onda u nastavku dana, recimo da sam neku stvar koju sam planirao krenuo da radim, nije mi ostalo dovoljno snage ili nisam na vreme jeo i dođem uveče kući i kažem, uf, čovječ, nije bilo dobro danas, idemo sutra, onda sutra opet, prek sutra opet, i u nekom trenutku krenula je depresijica da se događa, krenulo je da me stiska u grudima, u želucu, ono, uveče, zato što se stvari ne događaju, zato što ja sve vreme nešto radim i zato što može da mi se desi da na 5 od svojih 8 stvari mislim u jednom satu i onda mi lete misli, ne mogu ničemu da se posvetim, i eto tako su nastale sve te stvari o kojima ću ja vama sada da pričam, a to su stvari koje pre svega organizuju moje vreme, organizuju moj fokus, i time što je sve to organizovano, što je to mirno, ja na neki način imam taj nivo produktivnosti, imam taj nivo svesti koji može da mi pomogne da se stvari događaju kako treba da se događaju kad se njima posvetiš. I svega ovoga, prva stvar o kojoj ja sa vama želim da pričam je to da mi u stvari imamo svo svoje vreme na raspolaganju, a da sve što ćemo da ubacimo u svoje vreme je u stvari stvar prioriteta, iako svi pričamo i ja sam dugo pričao da nemam vremena ni za šta. Ali onda kada mi se desilo da mi je majka
iznenada krenula odlaziti sa ovog sveta, shvatio sam da je sve stvar prioriteta. Dakle, ja sam se u tom trenutku, avgust, vratio sam se sa mora, pun sam nekih planova, pun sam nekih prioriteta, nemam minut vremena, sljedećih 30 dana ću barem 10 sati dnevno da budem zauzet. Međutim, kako se događa to sa majkom, ja to apsolutno stavljam kao prvi prioritet i svi ostali planovi su kasnije čekali više mjeseci dok se ovaj prioritet nije završio. I onda, naravno, kad sam dobio i ćerkicu i sve ostalo, shvatio sam da jednostavno mi imamo moć da postavimo svoje prioritete i mi moramo na taj način pre svega da rezonujemo o svom vremenu. Naravno, mnogi će da kažu imam troje dece, imam zauzet život, radim po ceo dan. Dobro. Znači, ovaj video nije baš za svakoga, ovaj video je za skoro svakoga ko je uspeo da osvesti da u svom životu organizacijom vremena, prioriteta, fokusa i uopšte čiste glave možemo da postignemo neki novi nivo u životu, kako novi nivo da se stvari dešavaju, tako i novi nivo prihoda i svega ostalog, i onda sebi možemo i da kupimo to vreme i sve ostalo. I sada te ljude, dakle, pozivam da ostanu u ovom videu, da krknu subscribe da bi ostali u kontaktu, i onda nastavljamo da pričamo o alatima za organizaciju i svemu ostalom. Kada pričamo o organizaciji svog vremena, ajde da prvo pričamo o nekoj svakodnevnoj konstanti, a to su oni svakodnevni rituali. Znate da ja stalno pričam o jutarnjim ritualima, dnevnim, večernjim ritualima i tako dalje, rutinama. Smatram da su ovo mnogo važne stvari, zato što su oni u stvari to što čini tvoj identitet. Dakle, ti si ono što radiš svakog dana, kako ustaješ, kako se ponašaš, šta radiš svakog dana, to je ono što si ti, a ono što se dešava jednom nedeljno, jednom u ne znam koliko ili jednom u životu, to je ono što ti daje širinu, to su tvoja iskustva i to u mnogome, u stvari i kvalitet toga i sve ostalo, zavisi od tvojih dnevnih rituala. I onda sam shvatio da ti rituali, ukoliko ih shvatiš na taj način na koji sam ih ja shvatio u početku, mogu da budu isto tako dušegupka i mogu da ti oduzmu svakog dana onaj najproduktivniji deo dana, pogotovo ako ne radiš neko radno vreme i to, nego raspolažeš svojim vremenom i treba ono da organizuješ svoje vreme, mada i ako radiš opet od 9 do 5, ti rituali mogu da ti oduzmu neko dragoceno vreme koje si u suštini ranim ustajanjem ili dobrom organizacijom mogu da iskoristiš da nešto nastaje. Tako da sam ja došao do zlatne devize da te rituale, rutine, pogotovo jutarnje, treba složiti u pola sata 40 minuta i da se onda direktno treba baviti najvažnijom stvari u toku dana. Kada pričamo o tim dobrim jutarnjim i dnevnim ritualima, kao i treningu, kao i nekim modelima ishrane koji čine da ostvarujemo svoje ciljeve i da smo na dobrom nivou performansi i zdravlja, krajem ovog mjeseca izbacujem Reborn Challenge, koji je u suštini rezultat mog iskustva sa 50 Unbroken Challenge'om, Superhuman Challenge'om, koji su prošli hiljade ljudi i koji su mnogima promijenili život. Dakle, ovo je 30-dnevni izazov gdje sam složio razne rutine, navike, rituale, ali sam stavio i program treninga za kod kuće, program treninga za gym, jasne smernice u ishrani i dosta toga što čovjek treba da ispuni tokom 30 dana i da stvarno promeni svoj život, da ga okrene na bolje. Dakle, Reborn Challenge, uskoro će biti priča o tome, u prvom linku možete o tome malo i da se informišete. A sada da krenemo sa nekom organizacijom. Za mene je u suštini nedelja dan za planiranje cele sljedeće nedelje. Nedeljom popodne ja sednem sa svojim laptopom, sa svojim kalendarom i onda krenem da slažem šta će sljedeće nedelje se događa. Dakle, prvo u kalendaru pogledam da li sam zakazao neke sastanke, da li se dešava neko putovanje, da li imam neki događaj koji moram da pohađam, da li imam neke postove sponzorske koje moram da napravim. Dakle, sve to vidim u kalendaru i onda polako krenem da slažem neke najvažnije stvari dan po dan. Ujedno imam to-do listu, ona mi je vrlo važna i na to-do listi je uvek nešto, ranije sam je zvao kada sednem. Dakle, kad sednem, bavim se time i, na primjer, na toj to-do listi stoji da napravim tekstove za Reborn Challenge, da, evo sad u ovom trenutku mi stoji da se bavim programom treninga, jer treba još malo da sedne. To, iako je onaj Superhuman Challenge trening bio strava, sad ću da napravim nešto što je još na višem nivou i tako dalje. Dakle, ta to-do lista mi je super i onda na osnovu tog nedeljnog planera i to-do liste
ja mogu da stvari slažem polako i na neki način da odvajam blokove vremena za sve to. Kada pričamo o blokovima vremena, baš dugo sam koristio blokove vremena od 90 minuta, jer je to bilo neko vreme kada sam u suštini osjećao dovoljno fokusa i kada se završi 90 minuta, ja prestanem da se bavim nekom stvari i prelazim na drugu. Međuvremeno sam provalio Pomodoro princip. 25 minuta fokusiranog rada i onda 5 minuta pauze i onda nekoliko takvih blokova i mogu da vam kažem da onda čak često se dešava da opet radim 90 minuta, ali sa tri ovakva bloka, ali na svakih 25 minuta ustanem, bavim se nečim totalno desetim i onda se vratim, brzo uđem u fokus, pogotovo u tom drugom, trećem bloku i to mi je super. I još jedna stvar koju na osnovu tog kalendara i to-do liste koristim je puškica, dnevna puškica. Pogledajte ovo. Dakle, tu šta piše sad? YouTube video, to ste vi, tekst za Reborn, to sam radio malo pre, sastanak trenera bio prethodno, kupi čaj, meso, spanać, auto na servis. Sad vam je jasno. Dakle, svaki dan na osnovu kalendara, na osnovu to-do liste ima svoju puškicu koju sam pisao svojom rukom i koju sve vreme imam u džepu i to mi je neki blueprint celog dana kako da moj dan ostane uspešan, kako da ostanem na kursu i pored svega što može da me skrene, ja malo pa pogledam puškicu i gledam da li ja u suštini idem ka tome da ostvarim ono što sam hteo ovog dana ili ja bez veze gubim vreme pa će da mi se desi ono popodne. Još jedna vrlo važna stvar koju sam na celom ovom putu shvatio je da 9 ili 99 ili 999 puta moraš da kažeš neko malo ne, da bi se desilo ono veliko da koje ima smisla, ima uticaja na život i čini da se stvari događaju. Život je pun raznih poziva na kafu, izlazaka, odlazaka linijom manjeg otpora. Dakle, mogu ja sad i 3 puta dnevno da treniram, ali pitanje je da li će to da mi da rezultate koje mi daju neke druge stvari kojima se bavim i tako dalje. Tako da treba naučiti reći ne. Nisam pristalica onog zapadnog metoda da sad ako me neko zvao da se vidimo, ja ga zakažem za 2 utorka u 4 popodne. Ja nisam pristalica toga, ali opet kada pogledaš u svoj kalendar i vidiš šta su ti prioriteti, jasno možeš da znaš kada si fleksibilan s vremenom i kada možeš da se družiš, to je super. Još jedna jako važna stvar koja verovatno ide u nekoj sledećoj fazi, ne fazi same organizacije i da se stvari pokrenu, nego u nekom nastavku je delegiranje. Delegiranje može da bude i to da drugi rade stvari umjesto tebe i da kupuješ napravljenu hranu i tako dalje. Ja se uvek vodim time, evo danas sam baš pričao, delegiranje je to da sada ne odemo na pijacu i ne potrošimo 40 minuta, nego da 3 voćke i 3 povrćke kupimo ovde u prodavnici u koju je inače neko to doneo tako što je pažljivo birao, zato što bira manje količine, potrudio se oko svega toga i mi ćemo njemu to da platimo recimo 30% više, da ne bi morali sad da se cimamo na pijacu, da ne bi morali da gubimo vreme, nego ćemo da uradimo to i još jednu stvar, to je delegiranje. Kada prenesemo to na biznis, naravno, u trenutku kada krenemo da zarađujemo, na primer, 20 evra na sat, to je 160 evra dnevno, mi lagano možemo da nekome ko će da radi, ko je na samom početku i hoće da radi za 30 evra dnevno, da mu damo neke manuelne zadatke, neke zadatke koji se onako ponavljaju, koji nisu preterano teški, koje on može da savlada kako treba i da nam on to odrađuje. Evo dobar je primjer, ja se sad ne sjećam gde sam to pročitao ili odgledao ili šta već. Čovjek je radio za programersku kompaniju i onda u jednom trenutku provalio da li onaj Upwork ili koji sajt i provalio je da Indici za njega mogu da rade deo programiranja, on može čovjek da uživa da igra igrice na poslu. I onda kad je provalio da to funkcioniše i da on dobija platu za platom, onda se zaposlio da radi od kuće još u 2 firme i na kraju, tek posle 2 godine, ja mislim da je dobio otkaz u prvoj firmi, a da je ostao u još 2 firme, jer kao provalili su ga na neki način. Ali hoću samo da vam kažem da je delegiranje i legitimna metoda i jako korisna metoda i kada razvijaš biznis, vrlo je važno da ne držiš sve za sebe, nego da se stvar razvija i kada to prenesemo na moj primer, ovi divni momci koji žive svoj život, ostvaraju svoju suštinu i tako dalje, u suštini drže treninge umesto mene, jer ih drže umesto mene
na način da ja nisam zadržao sav novac za sebe, nego sam omogućio i njima lepo da zarade i sve ostalo. Treba samo razmišljati o toj delegaciji na najbolji mogući način i opet ne treba podići ego na neki način da mi sad kažete kao ma ti lako ti je da razmišljaš o delegiranju i svemu ostalom. Podsjetit ću vas da sam ja sve ovo napravio, dakle, prilično nišćega, pozajmio pare i krenuo, tako da cela ta delegacija u nekom trenutku ima smisla i treba imati na umu, zato što možeš da se zaglaviš na 30% svog potencijala na duže vreme i da se možda ni ne desi ništa, tako što nećeš da delegiraš i da neke prihode koji su ti na kraju krajeva viša koji ćeš da gurneš u štek, ne podeliš sa nekim. Dobra je stvar delegiranje. A onda dolazimo i do jednog jako važnog zadatka na svakodnevnom nivou, pogotovo za one koji rade više stvari, a to je grupisanje zadataka i pravljenje nekog jako dobrog plana. Znam mnoge ljude koji su dosta u poslu, ali svaki dan izgube pola dana na to što odlaze na sastanke. Dakle, organizuju sastanak u vezi ovoga, u vezi onoga. Neko ih zove da napravimo sastanak, može. Onda svaki dan nekako završe u nekoj kafani, u nekom dimu, posle kog nisu ni zašto ili na nekom teškom ručku posle čega ne mogu da rade, ili na primer znam ljude koji stalno nešto idu u nabavku, svaki dan idu u neku nabavku, a u suštini sve to može da se uradi jednom nedeljno. Razumete sad šta hoću da vam kažem. I posljednja stvar koju želim da podelim sa vama u celoj ovoj priči o produktivnosti, organizaciji vremena i tako dalje, je da produktivity frikovi kao ja, ljudi koji vole da se stvari dešavaju, da stalno napreduju, da stalno vide neku priliku negde i da se nešto novo dešava, moraju da nađu način i da se deloaduju, da prestanu da stavljaju pritisak na sebe, da prestanu da kinje sebe i da jednostavno pristanu nekad na veći, nekad na niži nivo performansi, da je to sasvim u redu. Naprimjer, ja danas nisam snimio 3 YouTube videa, snimio sam samo jedan, to je ispalo kako treba, ali čak i da nije ispalo kako treba, treba da se dignem 2 nivoa iznad i dokažem ovo je sve ok, ja sam u dobroj situaciji, to što radim iz dana u dan mene definitivno vodi na dobro mesto, nisam žedan, nisam gladan, dok sam živ u igri sam, što je možda i najvažnije od svega, svako dok je živ u igri je i ima novi dan i novu priliku da radi stvari kako treba, tako da ono, nema razloga da stavljaš pritisak na sebe zbog nečega što je već bilo, nego da gledaš kako da otkloniš posljedice svega toga što pre i da što pre stvari krenu da se dešavaju onako kako to treba da bude. Sa tim u vezi, naravno, i dnevni rituali i dnevne rutine mogu mnogo da pomognu. Meni je, na primjer, jedna jako važna rutina da u 4-5 popodne totalno isključujem posao iz glave, osim ako je neka vanredna situacija, i da krećem da provodim vreme sa mojom ćerkom i isto radim, na primjer, od 6, pola 7 do pola 8, 8 ujutru. Dakle, to nije vreme kada ću da obavljam telefonske pozive, da nešto planiram, da se bavim produktivnošću, to je vreme koje je za nešto totalno drugo. Još jedna stvar je naravno trening i još jedna dobra stvar je meditacija. Dakle, 10, 15, 20 minuta u totalnoj tišini, sam sa sobom, samo sa svojim mislima i fokusom na disanje, mislim da je to nešto što ti ono podiže produktivnost u ogromnoj meri, ali daje ti tu smirenost u svakom trenutku da prosto možeš nekada i da odoliš celom tom pritisku. I s tim u vezi, naravno, i Reborn Challenge ima mnogo takvih elemenata koji će čoveka što jutarnjim, što večernjim ritualima, što treningom i ishranom da dovedu u balans, i onda kako pratiš taj challenge 30 dana možeš da budeš novi čovek koji će jednostavno onda sa novog nivoa da se bavi stvarima i koji će već u tom trenutku da se osjeća mnogo bolje i produktivnije. Opet kažem, dole na prvom linku u opisu je više o tome, a i krajem meseca challenge izlazi u pretprodaji, tako da ćemo od nove godine 30 dana svaki dan da se družimo i onda posle 30 dana, 31. dana da kao novi ljudi krenemo na novom nivou da se bavimo novim stvarima. Hvala vam drugari na pažnji u ovom jako dugačkom videu, ali se iskreno nadam da sam vam u nekim stvarima pomogao, da sam vam neka vrata ili neke vidike otvorio i da ćemo zajedno da napredujemo iz dana u dan i da polako, ali sigurno postajemo sve veći superhumani. Pozdravljam vas i vidimo se ovih dana u nekom sljedećem videu. Ćao!